Taj pojednostavljen koncept ili tradicionalni vastu ima, da kažem, upravo tu jednostavnu priču, međutim, ona nije baš primenjiva i to je istina. Položaj, da kažemo, nije svejedno da li je kuhinja na severoistoku ili na jugoistoku ili na zapadu i tako dalje. Od toga zavisi prevashodno. Ali ajde da kažem, da ne širim priču. Pošto kuhinjom vlada Mars kao planeta, tu se kuva i slično, pre svega, a onda je ta crvena boja u stvari nešto što je dobro za kuhinju. Znači, fali nam, odnosno hoćemo da postaknemo element vatre, kuhinja je vatra, hoćemo da kuvamo i tako dalje. Recimo, crveno bi bila jako dobra. Žuti tonovi idu više za to, neka Jupiterova energija, idu više za, mogu za dečju sobu ili za, recimo, duhovnu sobu, odnosno radnu, ili radnu terapije, meditacija, joga i tako dalje, gde se obavlja to. Zelena kao Merkurova, ona više stimuliše taj intelekt i stimuliše taj, da kažemo, dobar odnos, dobru komunikaciju ukućena. Plava, naravno ovde su malo boje, da kažemo, mi smo navikli da je zelena Venera, ovde je plava Venera i pošto je tradicija vezana za Vede i za priču o Vedama i tako dalje, malo ima nekih razlika. Znači, sve nijanse plave, roze boja, neka beličasta ili šareni tonovi, to bi bila neka Venera, pa je to dobro bude, možda bude spavaća soba, recimo, koja upravo Venera. A šta nije dobro nikako da imamo? Koje boje po zidu ima? Crnu? Pa recimo, mislim, za to ne treba ni vastu, jel? Prosto ako ofarbate zidove i plafon u crno, onda je to vrlo depresivno. Ili brown tonovi, ili sivi. Znači, to su tonovi boja planeta koje, da kažemo, su više malefični uticaj. Pa ćemo gledati da jednostavno što manje tih malefičnih uticaja kroz boje i planete koristimo u prostoru, da bi bili što lakši, efikasniji, poletniji i tako dalje i tako dalje. Još jedno pitanje, Dalibore, pre nego što krenemo na onaj najzanimljiviji deo, je li istina da u hodniku ili na samom ulazu u stan, kako otvorimo vrata, treba stalno da gori svetlo? Zavisi. Ako je prosto, ako ulaz u stan iz dobrih pravaca, iz dobrog, u dobrom sektoru, tipa istok, tipa sever, sever-istok, koji je dosta i osvetljen, onda, pod uslovom da ima nekih prozora sa strane, ako je kuća u pitanju, onda i ne mora. E sad, u stanovima je često ulaz zamračen. Znači, u mraku bilo bi jako dobro da tu, ako nema prirodnog svetla, da se upali, da gori neko veštačko svetlo. I čak i po danu. Jer sektor ulaza ne sme da bude mračan. Njime upravlja Rahu. Rahu je onaj severni čvor, to je jedna planeta senka. Samo glava bez tela. Da, samo glava bez tela. To je, njegove boje baš mračno, tama, crna boja recimo. I Rahu je zadužen u stvari za naš dolazak, da kažemo, u materijalni svet, u smislu jake pohote, požude, pohlepe, želje jake. Pošto je glavni ulaz Rahova energija, trebalo bi ga osvetliti ili posvetliti Jupiterovom energijom, sunčevom energijom, znači više svetla staviti. Ako je to svetlo, onda svetlo, ako je kroz boju ili kroz neki aspekt znanja, kao što je Jupiter, onda isto i na taj način, što da ne. Dobro, dobro, dobro. E, sada, Dalibore, ovo je bio jedan malo širi uvodni deo. Ja ću ti postaviti pitanje. Ajde da objasnimo zašto smo svi tako danas nesrećni, šta god imamo i zašto se više ne radujemo kao deca. I zašto smo uvek zabrinuti? I davno si ti meni rekao, pre opet nekih 15 godina, da su ljudi koji rade u fabrikama od 8 do 6 sami izabrali da tako rade, da ljudi koji misle da se muče su sami odabrali da tako žive. Ja sam te onda naravno pitala, pa dobro, kako da egzistiramo u materijalnom svetu ako ne radimo? I ti si rekao da pored toga što sami biramo šta ćemo da radimo, da isto tako postoje i određene, da kažemo, norme koje moramo da ispunimo da bi bili zadovoljni i srećni, i da previše para, previše smeha, previše plača, previše ponavljanja toga da smo maler, bak, suz i ostalo nas vodi samo u jednom jedinom lošem pravcu. Aj nam ti sad reci, Dalibore, šta mi to trebamo... Da, reci ti nama šta mi trebamo da radimo kao ljudi da bi se ponovo radovali. Ili šta to ne trebamo da radimo da bi bili zadovoljni i srećni? Pa s obzirom da sam ja, ti kažeš pre 15 godina ili već koliko je vremena prošlo, da sam ja umeđu vremenu dosta toga i sam saznao i proradio i radio na sebi. Tako da ja uvijek gledam da tražim neki balans između nekih krajnosti, što je jako teško i to je neki izazov i zadatak ako hoćeš.
Jako je teško dati formulu, kao što ne postoji formula za dobar brak ili ljubav ili bilo šta, ali svi tome teže. To je neka... Osim slobode, recipročne. To je uvek neka aproksimacija, neki ideal kome se teže. Međutim, nije poenta dostići ideal, nego je poenta težiti ka tome. Tako i ovde. Sreće, da kažemo, dosta relativan pojam. Ako bi posmatrao sreću kao emociju, dovoljno da, jednostavno sam sretan i zadovoljan time što postojim i super. Međutim, krče creva, stomak traži, žena, muž traže, deca traže, okruženje traži. Prosto smo stavljeni u takav kontekst gde se od nas sve nešto traži. A ako se nešto traži, očigledno da imamo i neki dug. Znači, dugujemo samim rođenjem, dolaskom na ovaj svet, mi dugujemo ocu, majici, precima, podneblju državi, vazduh koji dišemo, vodu koju pijemo, neko daje. Ja sam imao sreću, sad to mogu da kažem, da sam pre neke 20. godina ušao i upoznao se pobliže sa tom vedskom tradicijom i otprilike taj moj background ili zaleđe ima korene, uporište upravo tim znanjima. Vede su date kao jedan, da kažemo, priručnik čovečanstvu i tu stvarno je svašta navedeno, svi nivoi postojanja, aspekti života. Tako da sam ja, živeći i učeći, učio po tim pravilima koje su, da kažemo, čak i danas važeća, nešto što je istina, uvek je istina. Jedna, evo, čisto ono, stvar, a to je da ako hoćemo da živimo sretno, trebalo bi u stvari više razmišljati i usmeravati život u smeru u kojim hoćemo da idemo i pritom je to aktivnost koja nas ispunjava, čak i da, recimo, nas niko ne plaća za to. E sad, ako može reći, ovaj priča gluposti. Znači, ja sam umetnik, volim da slikam, ali od toga nema para. Nema leva, jel? Međutim, na duže staze to se isplati. Znači, u jednom trenutku, ako ja svoj život posvetim, znači, kroz hobi, danas je moderno, svoj hobi koji volimo da radimo, znamo sve o tome, najbolje, ne radimo za novac, za platu, nego radimo iz ljubavi, mnogo više znamo od nekog ko bi to radio kao službeno lice. Znači, ako ja svoj hobi mogu da unovčim, ako spojim lepo i korisno, onda je to super. Na kraju krajeva, tu mogu da proverim koliko ja vredim. Naravno, postoje neki limiti. Ja sad mogu da kažem, ja hoću da budem milijarder, ali pitanje da li će to i da se desi. I da li je to i dobro. Da li je to dobro i da li je to moj put, da li je to moja želja. Hoću da kažem da svako treba da nađe neki balans. Ako nekoga čini, ako je neko sretan, to što ima porodicu, decu i tako dalje, onda je to ključ rešenja za njega. Neko može da bude srećan i zadovoljan prestižom, ugledom, dobrom pozicijom. Po meni je ključ rešenja u stvari da čovek pronađe to ono što je Buda davno rekao, zlatnu sredinu. I da u suštini uvek se seti u stvari da je ovde privremeno. Znači, mi smo ovde prolaznici, putnici, od do. I trebamo, znači u jednom trenutku života treba čovjek da se okrene i sebi, treba da zađe malo u neke svoje unutrašnje potencijale, jer sve dolazi iznutra. Mi živimo često život nesvesno, ne znajući šta je unutra, pa se hvatamo za neke spoljašnje, da kažemo, neka spoljašnja pomagala, međutim, često i mašimo temu. I frustracija u stvari nije ništa drugo, nego osjećaj da nam nešto fali, nedostaje i tako dalje, i tako dalje.